Danas ćemo na čas ruskog raditi patuš.
Ja. Violina. Bac. Ti ste nemir. Sklinjaj epa slava. Pobodiži. Što radiraš? Što? Što? Ne moj da hvališ. Šta, bac? Čivu njec? Skaži. Čivu njec? Minja njec. Srce je moje violina. Šapce. To je dinarska neka šapcija. Ne moj da hvališ. Skaži. Kamu. Umesto pesme. Skaži. Ja u te. Jelova škola. Nije više, sestro. Nema. Ajde, popi nam. Ja. Au, sestro. A mi se plaćate, to nije zdravo. Tako li to čine smije da plaću? Nemojte, nemojte. Samo. Ne pivo. Ono je pivo, bre! Jo! Je li državni čumor? Jeste. Gasi vatru! Pisi! Ko tam nadriče? Pošto nam je škola spala na jednog džaka, Pišem. Je pišeš? Kutam, odvište. Kucaš? Kutam. Konstatujem da ne ispunjava zakonom predviđene uslove za rad. Odlukom Ministarstva Republike Srbije škola će biti inspekcijski zatvorena. Znači ključ. Ključ. Prosvetni radnik na čekanju. To prelaska na novu dužnost. A jedini preostali đak biće upućen u njemu najbližu školsku ustanovu. U potpisu. Ovlašćeno lice. Što baš? Žao ti škola. Nije mi žao škola. Majista. Žao mi učitelji. Sam ja rekao da se ne nači državni čumur. Anastazije, koja je rođena 2. septembra 2006 dana proslavit će drugi rođendan i sada himna Rusije za sve tri predstavnice te zemlje. Šta ti, što plačeš? Nemoj da plačeš, deda.
Stop. Puklo mi je nešto u glavi. Stalo mi se poče. Šta će ti puknuti u glavi? Otero sam cara do tuvara. Prelomio mi se mozak. Jo. I te da će da ti manjka. Hoćeš odmah? Ma neću odmah. Ja ću skoro. Šte radiš tu? Uključi mi. A pa ured. Gledaš, budal. Ajde, beži, sram te bilo. Sorry. Yes.
Deda. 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 Si živ. Deda. Deda. Deda moj. Priča se da počne život iz početka. Mom trabantu ima jedno upražnjeno mesto. Ne dolazi u opsi. Ma gospodjo, ide starost. Ne de bože neka operacija. Eto vidite. Ja vam garantujem, ja ću se žrtovati. Jao, ja ću se žrtovati za vas. Ja ću se žrtovati za vas. Ma ženo, pobogu, sve ću da dam za vas. Šta mogu? Ma ženo, beži od ovde, pošto tu i seljaci bre. Beži, ti zove Vukojebine. Ja sam u ovu Vukojebinu kod ovih seljaka i došla sama, svojom voljom. Čulje, i ti osjeti za seks. Vidim, kumi, bosa se upametila. Za zdravlje ne pitaš? To smo žena pameti. Čekala i nije dočekala da se uda za te. A onakva žena, onakva dama, erbekovi. Žena ko limuzino. Koji je dobro, kume? Ma da je dobro, nije. Valja neka ustrojiti. Pomo, pomin, lupus. Jok. Čistimo ga, Delio. Treba mu vuh. Čega čistim? Od greha. Za životinje može bude grešna. Životinja ne može. Ljudi su grešni. Što onda njega čistim? Da ne dira krave, aj. I da one više njega ne zajebavaju život. Deda, ja ništa ne razumijem. Razumećeš. Drž mu jaje, aj. Drži, tako, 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 tako. I... Zoveš ti mene da ja malo dođem kod tebe. A ti misliš da se ja plašim? Ima kakva da je ta tvoja smrt? Nije gora od mog života. Treba da uradiš tri stvari. Prvo, odvešćeš Cvetku u grad da je prodaš i da kupiš ikonu Svetog Nikole. Kupi sebi nešto u gradu, neku uspomenu, nešto što ti srce poželi. Šta da kupim? Ko zna? Grad je napravljen zato da sve što vidiš poželiš da kupiš. Imaćeš para, budi pametan, a odaberi srce. Dobro. Ikona, uspomena, je li ima treće? Ima i treće. Da i bosi nešto kupi. Ostavi bosu. Bosi ako kupiš, onako usput. Nije to treće. A šta je treće? Nađi u gradu jednu lepu i dobru ženicu. Da je kupim. Može, kupi. Mada,
nema tu sreće kad se žena plaća parama. Deda, a što će nam o ženu? Tebi treba žena. Ja kad umrem na ova dva brda, ostaćete samo bosa i ti. Moraš da imaš ženu, moraš da imaš porodicu, moraš da imaš decu. A mali sam ja za to, deda. Mali si, jel da? Dođi, ovamo. Sad ću ti ja pokaži, dođi ovamo, baramo, jel. Dođi ovamo, duše, kaj. Mali si, a? Jeli, a ono kad si gledao bosu, kad se kupala gola, jel onda nisi bio mali, a? Jel nisi bio na mali? Jasno, ali bosa se kupa jedan put godišnje. Jedan put godišnje, jel? Pa zato ti treba žena da je gledaš svaki dan. Da se kupate svaki dan. I da svaki dan ono, da, onog, znaš ono. Misliš? A? Mislim. Sane, kišobran. Hej. O, Svetko. Evo ti kišobran. Čizmar, kuća mu je pored mosta. Ako ti šta zatreba, to mi je pobratim. Jel živ Trifun? Ne znam. Znam gde mu je kuća. Dobro. Dame i gospodo, veliki Gimba! Pet, četiri, tri, dva, jedan, pali! A neko ti, šta? Uzmeš pragi u ruke, ošao se na strašno i roke. Što bi ti, evo? A jebo bi kravu. Jedan kaže da je prvo jebo kravu i da je to ekstra seks. A ono posle, nula bodova. Misliš ko mlad, glup i sami tim Romanes? Današnje krave su plod genetskog inženjeringa. One samo stoje jednu, seru i daju mleko. Bravo u mašinu. Ja mom dedi verujem, a oko tog plod inženjeringa biti nisam verzio. Ti si verziran? Nisi. Ima ko je verziran. Šta ti kažeš zašto? Šefe, sve da radi za pare, sam da me BMW pra i da me ne je BMW parta. Ja! Pa nema, bre, da! Pare, čerci, da spudi! Opet, čerci, bre! Pa, pogledaj, pravi, pa, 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 pa,
Ti znaš da sam ja tolerantan, gleda se inteligentan. Hajde, pođi sad. Gde su pare, Kido? Sutra će biti, a? Sutra si kod Rogolje u kazanu. Pa kao bedo! Da li je selo pokušeno? Kazna umre malo. Ja je brat za vikend svatimo. A šljiva? Je li rodila? Joj, šefe, šljivo je žiža koja je do koštice. Pa šta će se ljaci da piju? Viski! Ljudi gmazi izvuši se viski. Ili kako viski? Pa pazi bre, ne bojte bre, tim krvno da mi ovu kožu isprljaš bre. Platio, evo. Jesu. Pokojni. Asanasija. Da li Vesto šefe ovdje? Ne brini, blindirani smo. Zbog detonacije žiri. Sigurno pitaš, otkud blizan si ovde? Zato što Srbija Amerikancu možda pruži maksimalne bezbednostne uslove. A on to zna. Znaš zašto on to zna? Zato što je on vrhunski profesionalac u svom poslu. Pivokapići! Pivokapići! Kako idem u svet kad nas zavlače nazadne snage? Opštini je draža propala fabrika tekstila nego velike ideje. Šatro, čuvaj starine. Tale se bitanke, bito, korupcije. Ništa se ti ne brini. Zgradu ćemo urušiti za 15 dana. Odradit ćemo je ko za sebe. Poslije sve stvar komisije. To je moja briga. Znaš ti još jedno brigo. Avans. Biće i avans. Biće sad. Pa dobro bre, ljudi. Ja vam govorim, investicije reda veličina 2 milijarde, a vi me karate reda veličina 20.000. 25 je dogovoreno? Da, 25, da. 50% ne. Ljudi, mi rušimo po zakonu. Dakle, bre, da te učim, bre, poslovanju. Zgrada će imati nagib 47%. Ostalo je stvar gravitacije. Opština nema ništa s tim. A ti pa se gradi tvoj Taj Mahal. Bre, Taj Mahal, bre. Pa ja gradim novi svetski New World Trade Center, prvi u Srbiji, bre. Nešto
kažu, jebem se ko štoka. Što deško? Čuvaj si ti vepra. Ljubav, kad mi ne spomenete, sav se naješi. Zastavniče, isplata, 12 posao. Meni, ja sam blagajnik. Tvoj biznis partner. Jesi razumeo? Jesam. Briši sad, kretenu. Nisam ja kreten. Jela, šta si ti? Ja sam seljak. Još me zajebavaš! Jo. Seljak, budi se. O Bože, ubila sam čovjeka. Jesi živ? Izvini, nisam htjela tebe. Krava! Ja se ličem na kravu. Ma kako? Daleko od toga. Nego, gdje mi je krava? Eno je tamo. Ej, seljak, zaboravio si kišobran. Zaboravio si kišobran. Ja sam Can. Ja sam Jas. Thank you.
Čekaj. Šta će ti ovdje, bos? Cane mi je rekao da smem. Cane se ne pita. Boga mi pita. Sad je veliki, poslao si ga u grad. Cane se ne pita. Ja se pitam. Ja. O, moj Bože. I šeti, Nikola. Nađi se, prilozi. O, care tu. Šta hoćeš ti, bos? Hoću da jedeš. Si smutila neke trave, banče. Pisa. Ma kakve trave, bok se ovom čorba? Pisa. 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 Pusti me da radim. Ali se ne ugasiš. Neću. Da počekaš Caneta kad dođe iz grada. Ostaje mi se. Oso, ostaje mi se. Ne čuješ šta ti govorim, ostaje mi se. Ajde. Karton, plavi karton i zeleni karton. Za nije to za motorna voza? Ti će da mi kažeš, pokaži ličnu. Nemam ja ličnu. Nemaš ličnu? Francije, prš! Oj, lutkice moja mala. Kako vezi ima cvetka sa mojom ličnu? Mali, ne preste pantan, u skladu sa propisima Evropske unije, kraja mora karanti, a ti dva dana u zatvor. Odveli su mi cvetku. Šta kaže? Odveli su mu tetku. Pa jebes, tetku. A koliko je bila stara? Koliko je bila stara, seljak? 12 godina. 12 godina! Nadam, tetku. Tet. Det. Dete. A da nije on ubačen? Ispite. Mm-hmm.
Ajde. Gdje si ti krenuo? Kod Trifuna. Šta kaže? Kaže kod Trifuna. Ono, kaži mi, šta ti je Trifun? Trifun je povrati mog deda. Ali Trifun je mrtav čoveče, šta će ti on? Pa ne znam nikog ovdje. Da me nekako čuje Sažalac. Šta kaže? Računa valjda da se Trifun po vampiri. Kaže, njegov deda i Trifun su povratimi. Pa on ovdje nema nikog. Nemaš niko, jel? Šta smo ti mi? Povrati me! Povrati me moj. Znaš ti koliko je moj džet Trifun pričao to mi meni? Ne znaš. Znam. Ne znaš. Ne znaš. Ne znaš. Ne znaš. Ne znaš. Zdrži vojna. Evo ga Trifun. Ne. Za Trifun. Jedna, tre. Briljujem, ne da. Kad Trifun i Živojin piju. Zapadna Srbija plaće. Zato je propao. A firma ni pet ni šest u bankrot. Deda nije propao od alkohola. Ne zato što je bio oduševan čovjek. Deda jeste bio oduševan čovjek. Bog da mu dušu prosti. Ali je i pio. A mi? Mi radimo sa kriminalcima. Sram nas bilo. Joj, lutkica moja. Kupiš sječu. I da je zapališ. I da je zapališ. Jer da nema njega. Uhodne krava. Jesi razumio? Jesam, jesam. Kako ruše Amerikanci, svaka im čast. Ruše, ali i grade. I ruše. I grade. Bolje ruše. Tu im ostalim parama radi što hoćeš. Dobro, pa neću šta hoću. Već ono što moram. Šta kaže? Sigurno ima nešto duže. Kome je dužan? Dedi, moram da kupim ikonu, sebi jednu uspomenu, da nađem ženu. Deda se ženi? Ne. Ono će da manjka, žena je za mene.
tu računicu. Ja sam sve uradila zbog tebe. A onda je to prešlo sve da... Sve što više radi, sve više dugujem. Ne dam dete. Mene se upropastio. Jasno, nećeš. Sve, Gica moja, ti nudim rešenje. Malo je nudim agazman, a tebi novac. Pa čak i u Americi. Šefke, mali idemo u školu. Šipki, šipka, škola. Šipka, škola. Šipki sa zvorica. Šipka, škola. Ajko! Sad je najvažnije. Gico, me! Gico, me! Kani, me! Pobratim, zavet se ne odriče. Moram da dovedem ženu. Ženu? Mislim da je dobro. Sasvim odredivo. Krivi. Ma šef, idem da izroka tu bandu, bre. Ma izroka će oni nad, bre. Možda su nervati, bre. Ma daj mi odrešenje ruke, bre, da ih istrangijam. Ma ne mlateraj ti, ma, ruka. Kad dobi mene, ne pobiću mi. Komarče. Pa nemoj se, bre, pa to su naši prijatelji. Ej, ljudi, pa znate li vi šta bi Evropa rekla da joj diraš ljude? O, Americi... O, ne, ne, ne. Ko ruke! Juli, zašto si ti lago da su bila trojica? A? Šefe, bilo ih je trojica, Kevin. Pa dobro, gde je treći? A jednog gore.
Na krovu. Alo bre, uzeli ste Čaletovu prangiju iz 1823. godine. To nema vrednost. Smith and Weston. Smith and Weston? Narode, daleko od ove bagre seljaka, idiota i kretena. Kakva koža. Ekološka. Već će nas tri popa. Veličanje. Crkva Svetog Marka. Posle toga, prava sajadla, bračno putovanje, Brisel. 7 dana paket aranžman. Ljubite me nemilosrdno, strasno, do nervnog sloma. Ovde, da se radi u boljim uslovima. Sad kući. Odmah! Thank you.
prodao sam cvjetko pa sam kupio ikonu. Mislim, prvo su mi ukrali. Koga su ti ukrali? A kravo, nije ni bitno, našla sam. Samo sam uzela pare. A ti? Šta ja? Ti si mene prepoznala. Već imam. Kako si pronašao tu tvoju kravu? Cvjetku? Pomogu mi plati. Dedi, ja sam mrtav, ali mi pomogu. Kako mrtav pomogu? A da, tačno, kako sam glup. Mrtav je. Pomogu su mi topuz i runja, unuci i dedinom povratu. Građevinci. Aha. Jasno, deda mi je rekao da će da te prepoznam čim te vidim. Je li on mrtav? Nije, ali je rekao da će da majka čina istu iz zalu. Jel te boli? Bole. Mnogo si smešan. Ljubavi, vratit ću se ja spektakularno, senzacionalno, osjetit ću se ja tom seljačkom zopuru, ja sam preurban tip! Boso! Udadeli se, boso! Boso! Preteže, moj. Da ti pomognem! Pa kupio ti je venčanić, a? Imam ja venčanicu, ti si mi je kupio. Samo si zaboravio! A ja ti nisam kupio. Ište ti ja ti što kupio. Posao, dodaj mi onaj kamen. Ono kamenče tu tamo. Ona, ajde. Na cvetiće, haljena, a? Kad si tele prodao, svila, čista, 100%, pere se samo u mlaku i vodi. Ne sećaš se, a? Ajde, evo. Pa, ne taj kamen. Kamenčinu da pretegne. Dobro. Ne taj kamen. Dobro, kamenčinu da treći. Dobro, šta se ljuti? Težak si ti. Pa zvone, teže od mene. Ženska glava, požuri. Kad sam je obukla, rekao si, eto te kao vila da si. Jel, jes, jes. Vidiš. Obeća si da ćeš me u njoj pred popa voditi. Ma kaka pop? Još i čugam. Idi dalje ako reči. Opkorači. Zvorni. Ko Boga te moli. Pa ćemo ako pop. Ajde, moli. Ajde. Požuri, moli. Kolovce su bezgirični kičmenjaci, a ribe su predstavnici vodene sredine i imaju telo koje je prilagođeno kretanju kroz. Disanje vrše preko posebnog organa koji je svojstven samo njima, a koji nazivamo... Kako nazivamo? Škrge. Škrge, da čujem sve druge. Škrge! Odlično, i to smo savladali. Vodozemci su organizmi koji imaju sposobnost da žive i u vodi i na kopu. Do kiseonika u vodi dolaze preko kože, a u vazduhu putem pluća. Pametna deca. A sad reći dve o gvizavcima. Gvizavci su polikioterme životinje koje nemaju svoju stalnu telesnu temperaturu. Da im ona zavisi od temperature sredine u kojoj se u tom momentu nalaze. Šta reći o pticama? Ptice su jedini kičmenjaci koji imaju sposobnost da lete. Zato naš narod sprava. Tomiću, šta to radiš? Marš na mesto! Ko i šta spada u kičmenjaka? Brzo. Imamo sisare. Dobro. Koje su odlike sisara? Pa sisaju. Mislim, sisaju majčinu sis. Danječko. Najbolje, profesorce, da pređemo na primjer iz stvarnog života. Ja znam jednog u mom selu, igra fudbal u jedinstvu. Znate, on svako poluvrijeme, bez obzira na rezultat, uvijek trkne kući, majka ga podoji i vrati se sa 30 metara zabije gol pod prečku. To vam je pravi sisar centar. Joj! Au! Ko će kura taj ko? Mir!
ovaj... To je Turbo Sisa, seljak. Profesorka, hoćete ga ja malo istamburam? Da ću ja tebi tamburanje kad te ja danas istamburam ceo dan. Hoćeš da popim godinu zbog tebe, šta s tebe? Pa nema moca, šta ti je? Hoće da se udar za mene, jasno. Jasna, molim te, izađi napolje i reci ovom tvojom dvoraču da bude tiši. Što sedim brkovima, hoće tu kradu od majke. Slušaj, idi pred svoju školu pa se tako glupira, ovdje to nije dozvoljeno. Nemam ja svoju školu. Kako nemaš, ne ideš u školu? Zatvorene. Komisista, kaj je stala na mene. Te zanimam, idi gde hoćeš, ovdje ne možeš da ostaneš, jesi me razumeo. Jasno, ja se tebe prepoznam. Za srce si me ujela, za srce. Ja tebe prevarila, kako sam ja to tebe prevarila? Ti je oženjena, ja sama i čekam. Da sam treba dobio živu ženu, pa tebe da oženim, jel da? Ako si mislio za šofera, to su te slagali. Pijandura, napije se pa se vali. Briga za šofera, ostavi šofera. Ako si mislio za trgovačkog putnika, a bio fin čovjek. Obećao i na more da će da me vodi. U Mađarsku, jel da? Što si bezobrazan? Ma bilo s kim da si, ali s njim. S njim si me prevalila sa Trifunom. Trifunom, mojim pobratimom. Jedica, u čizmama. Alo, seljak! Tebi rečena da se gubiš odavde, a? Ne ostaviš moju djevojku na miru, jel ti to jasno? Ja čekam jasno. Ne znam tvoju djevojku. Pa jasna je moja djevojka, debilu jedan. Ona to još ne zna. Jesi li i ti prepoznao? Jesam, ali tebe više nije niko neće prepoznao. Ti ikonu, bro! Ne jasno! Ne, profesorca! Pusti ikonu! Ostavite to djete, bre, marabe, jedem, ne voli vam jebe! Zavedi im krevu, vamo! Uči je za škola, neće direktor! Ikona! Drži joj, jebe, uči! Hoćeš da se tučeš, ja? E sad ću vidjeti se! Prestanite samo ga, što vam je? Uči je! Prestanite! Zbudiraš, moj djevo, ovaj! Prestanite! Hoćete da zovem policiju, jeli? Šta je bilo, žao ti seljaka, mačkice, a? Sad ću stvarno da pozovem policiju. Da, policiju, molim te. E, nemoj da zoveš, Muriju. Samo smo ga malo dozvali pameti. Kultivisujemo seljaka. Šta su ti uradio? Ikona. Evo tu je. Jesi dobro? Ne, nikoga. Nije uspomenu. Uspomenu imaš, vidi kolika je. A tebe? Hajde, umri se. Sam se. Ja, budi tu, idem pak. Ne pijem ga. Lepo. Ne mogu, čekam. Pane Trifunu, sjeću. Jesam. E, sad idem, stanova, neće se pokazati. Ne mogu, čekam, jasno da donese alkohol. Ma, bit će alkohola, bit će žena. Ljudi, ja čekam jasno. Da kaže. Cane! Nešto čekam, imam ja. Rezervaciju? Ima kapičica. Izvolite. Čiji onaj uvijek? Moj, što? Što je Leru? Leru?
traje, skidanje mraka s očiju, a familija časti, nema problema. Pobratimu stvarno treba žena. Ne da mu umjeti, želim da ne to nasi u obzir. Karanje može, za prijateljima i popust. Služi ti, da drž dalje ruke od moje devojke, to je on. Ste kazi? Ma, Dijana, i malo ljeti. Ko je bre pijan? Pa biš i prvi sad ti mu dati, čuješ što te govorim, koji su dati? Ma, nemam ja tu robu. Sezona je puno mlijeku, seljaci su dobili pare za maline. Svako večer sam pun. Haus. Ajde da vidi se, da se pa sajte. Čekaj, čekaj, kume, da udesimo nekako! Koga da udesimo, a? Da te da umre, sretan. Pa kako da te da umre? Da ga drogiramo, a? A ne! Večeras ispeglaju? Da! Lazaru, meni ovo smrdi na streljanu. Samo bez krvog prolića, znaš da brzi nasilje. Kako ne bi znao? Srušite mu kafanu. Što kaže? Ustavi normalno, pa njega ni nato nije smio da gađa. Banda! Bandice! Vodi! Kepica! Kukeca! Braco, opust! Ajde, što čekaš, Buskojeno, ajde! Idemo, ima još kafana do Požegi. Opust! Ljubavi, imaš ekstra mušteriju u dvojici. Ajde, što čekaš, bro? Sunce! Soba broj 2, samo hrabro, ajde. Brate, misli ti za... Ko sve ženje,
sve. Mališa. Foliraš, Mališa, foliraš, a? Šššš, molim te. Moja ti je prognoza da ćeš večera suva kurca kuća. Aha. Sam, čovječe, šta ti je? Znam. Tomić, je li tako? Ne, banditi neki. Koji banditi? Da, da. Vazduh. Kakav vazduh? Da. Sine, ajde bago baki, ručki u kuhinju. Di sam? Vrdar, di sam? Usta na usta. Ajde u kuhinju kad govori ti baka, blago baki, ajde. Ma ajde u kuhinju, nije ovo sine za tebe. Ma ajde pičkati, materna, šta čekaš, ajde u kuhinju. Ajde, izdi tamo ručki. Mališa! Baš si me prijatelj demantovo. Još malo. Bravo, Mališa. Stoko jedno, ja ću tebi prijatelj da dam. Prijatelj si me zunavio, ljubite baka. Bravo! Iza leđa mi goz jedan ogroman kukiklu. Ima onako zove komlešovina od dinosaurus i Ronaldinja. I šta je radi? Ja skočim. Ono me se udari ga levom. On pane, ja. Uhvatim djubre za vratom. Molim, molim za milost, molim, molim za... Ja, čoci, fukaro, molim te, molim te. Ja ga šutnem, on ode, pustim. U toj se budi. Brozi, još je tvorica. Jednog šarmiram, dok drugog udara lobanjem u glavu. Krv pliti na sve strane. Ja, letim kroz prozor! Čeče, šta to radiš? Čekaj, nije još gotovo. Ja idem gore. I uhvati me neko. I udari me u nos i ja opet padam. Napipam kamen, ko se lepac u noći. Udari mi jedan kamen u kafani. A to dobro, možda najvjerojatniji sigurno neki radnik, mogli tako se. To možda tako i tako.
Hoće, sedi ovdje, čovječe. Ne znaš što? Šta? Ti Dijana lažeš. Ma ne. Nije to laž, to je samo ulepšavanje istine. Dijana meni kaže šta bi bilo kad bi se živjela samo od istine. Znaš kako ja i deda zimi? Po celu noć je lažemo, izmišljamo neke egzibicije, čuda. Što nam kažu zima, prođe dan od dan. Ja to da tebe razvesam. Ostavi se danas u dvorištu. Ja sam jedan ovdje. Ne treba mi torba bez ikona. Biće ikona. Odnala sam u kabinet tehničkog. Profa kaže da može da se sredi. Baš si fancy. Što znači fancy? Pa cool, ko te obuka? Povratim. Pokojnje. Boje živ. Dvojica. Odlajmo u kafanu. Bili su u kafanji. Htio sam da kupim sebi ženu zbog zaveta. Jesi kupio? Nisam, deda rekao da tu nema leba. Samo pivo i karanje. Bio i popust. Spavao si s kurvom u kafanji. Nisam, pobegao sam. Jesi. Ama nisam. Znam da jesi. To nije zavet. Video si Tomić i one njegove. Ne. Svašta pričaju. Moja mama samo služi gost. Znam. Dragić. Zašto si njoj dao par? Htio si da kupiš ženu.
Htio si mene da kupiš. Priznaj, jel tako? Mnogo ste dužni, jasno. Dugujete čoveku sa svim brkovima. Provocirati majku. Ko će i tebe da odvede? Ne brini ti za nas. Ne trebaju nama te tvoje pare. Ja te bojim i mene. Budi tu dok mi zvoniš. Sačekaj. Ovo je radila prva srpska firma za rušenje iznutra. Oni će da ruši piramide. Ko će da ruši piramide? Ma starve to i šta će to, mislim. Smeta Amerikancima na putu za naftom. Čim se raspiše tender, odoše piramide. Ako nešto stoji na putu napretka i demokratije, a ruši! Sad ćeš da vidiš kako se ide napred. Zastavi se, nasloni se. A bit će skrin! Ne bih ti vila, bro, ću da sliku! Objavno govorila! Zašto se smeješ? Ona. I don't wanna talk about it, tek do utreju true is under me, now is history. Nešto razmišljam, baš je lijepo kad se razdržim. Save? Svako obećanje. Nemo, Vladan, moram jasno pokazati dede. A šta ako ona neće? Hoće, hoće. Treba devojku pitati da li pristaje? Pa mora, ljudi, to je zavet. Si rekao da vodiš dede? Nije rekao da vodi dede. Al sad znači, i bit će joj drago, da znaš. Thank you.
Jasna. Jasna. Jasna! Gdje Jasna? Mama! Jo! Sat vremena, uzimaš 80 evra, cene su za sat vremena i pola sata ograničene. Baja je strog, ali je korektan. Moj sin Bajo, čitav se život borio za progres i napredak Srbije. Demokratske promene u Srbiji su izbacile moga sina Baju na površinu. Besrčeka moja mora. Vizionerska njegova misao je da prebaci iz Njujorka blizance u Srbiju, a na vama je opštinarima da odlučite da mu pomognete da završi prebacivanje. Dođi, sine Bajo, da te poljubi, majka. Dođi, majka. Ja ti govor, niko ne srčite. Kada mama govori, ima da se čuti, je tako? Tako je ljubavi majkina. Kjeca, li mama neko na oružanje? Nemam, samo pištolj. Samo pištolj? Ma, pusti je, bre, naša žena. Fizičko obezbeđenje u kući, ako ne želi da ti plati, oni će doći i srediti stvari. Ali pusti me sada, molim te, odveži me. Nikako! Uvijek policajac. Jednom kurva. Uvijek kurva. Kica, ja! Kica! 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 A predsjedniče, pita se, što one žene vide u meni? To je ono, Pa mislim da se vezuju za lepotu. Ništa, brate. Za sve što klijent želi preko, bilo kakvu igru, na bilo kakav način, samo određuješ cenu i stavljaš novac u džep. Novac uzimaš čim uđeš u sobu i postoji još jedna stvar tehnička. Nemoj da bežiš, inače ću te ubiti. Slobodna. Potpisu. Sane. Samo. Samo.
Stvarno. Sale. Lepo ime. 6-4-4-6-5-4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 -
pijemo. Alo, tu se zebaš, jer nema ih. Šalila sam se. E, ljubavi, moram da krenem. Slušaj, sad je ljubav. Priroda, bogatstva, rude, banjski turizam. Ma ne! Lepota! Iko gratis. Ulazi. Ma! Šta je? Ma šta, ma tu je mala negde. Gde je mala? Gore. Gde je gore, bre? On sa sam nekim šišnišom šiha. Ma kakim šišnišom, bre? Pričaš, bre. Kako je to? Kakav šišniš? Reče šef iz Srbljanovića. Kud, kud. Telegram i testo. Tetka, što se ti ne udaš? Što ne ostaviš porodicu? Što ne rodiš djecu? Vidi kakvi su žgoljavi, ja njima da pravim, a ne oni meni. Kut, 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 domaćine! Dobro veče. Ja mislim gospodin, ono gospođa. Znate, telegram, potpište ovo. Gico! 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 Srbi ima gradova, a? Jedan ti se ne sviđa, a ti odmah pređeš u drugi, a? Jao, malo ti. Šta ćeš ti ovde? Pa kako šta ću ja? Ovde, Gico, a? Jao, jao. Velika je Srbija, velika. Jao, Gico. Ili vulkanizer, kažu da su ti mnogo fizički jaka. A ti bih mogao malo usta da začekaš. A malu ću da vratim u hotel. Dete mi ne dire, rekla sam ti. Vidjet ćemo da li je mala. Isto što i majka. Lično ću da je podučavam dos. Šta će škola? Šta je boli kurac? Uf, uf, uf.
Evo mojih ljudi. Brati, si vrta, brati. Delio, tebe ću jedinog da amnestiram. A vas triste, ne jebave. Braco, hladan ko špricer. Hvala, Vlasko. Na dušu. I ti mi, umjesto da nam vratiš 50%, da nas pobiješ sve, a? Ma ne, ako sam nešto dužan, ja predlažem da to rešimo ko ljudi, da idemo na sud. Stari srpski običaj. Maću policiju! Joj, na sud. A što ti mi brat u glavicu ubiju? Šta hoćeš ti, bre? Pusti još koću, pare. Ja nemam pare. A nemaš pare? Nemaš pare. A šta je ovo? Što si ti grubi tako? Kako ste grubi, ja? I šta ste sad s njim? Ubićemo ga! Trenutno, a? Ne. Nećemo ga ubiti. Uštrojit ćemo ga. Ej, mali. Ostavi ta klješta, imam tešku ruku. Ne brin, moja laka. Tu sam na dedu. Drži ljubo. Dobro.
razmanu. A kako? Za život. Ako uteknem, onda za život. Ako ne, onda za uspomenu. Ne pitam. Ti izdržu klešta, mi te povratimo. Ti pitam. Ja da ga pitam. Prozi. Povrati me. Gde ti je selo? Ma kako bre se? Pa kaži. Nisam ga pitao. Što ga nisam pitao? Na nešto pitaj. Ne ljuljaj. Ne ljuljam ja. Pa se povrati razpričao. Ljudi, pa tako je mora to! Ljudi, da ste
je Stef. Ovo je kartu, sve u redu. Jel bre, ko si ti ćelo? Ko si ti bre da ustaviš sakram? Znaš ti da sakram ima pravo prvenstva bre? Ko si ti? Da se kući sve ti ovde? Ko si ti bre?
ti pomoj, kako je nas Bože tvojeju blagodatio. Gospodi pomiluj, jako podobaj tebi svjaka, ja slava česti poklonjen nije. Otcu i Sinu i Svjatom Duhu i u vijek i vijeku. Ljubojne, da li ste vi slobodne volje da uzmete poslu sebi za ženu? Jeste. Da li ste vi poslom, drage i slobodne volje da uzmete sebi za muža Živojna koji stoji pored vas? Jesam. Venčaje se rab Božji Živojin po rabu Božju poslu i Boga i Sina i Svetoga Duha. Amen. Znam neko rezultate italijanske, ali... Kumi, meni ovo sve smrdi na tešku provokaciju.